Alô, youtuber, idemo. Za danas 60 km planiranih. Na samo plus 1, a osjećaj minus 3. Vetar 4. Tako da, nije baš najbolje vreme za kombinaciju, ali je sunce. Uvek kad je sunce, znači bicikl. Vidjet ćemo kako će da bude. Plan mi je da testiramo ovu stazu. Do mog posla ima 30 km, 25 km auto, a ovim putem kojim ja idem 30. Pa znači da bi mogo nekad i biciklo na poslu. Da, znači buđenje u pola 5, sve je spremno, samo skačem na biciklo i vozi. Sama interesu samo put, ima jedna delnica nekih 3 km koja pišem taj magistralni put, to vreme putu bude malo više automobila. Znači su samo tu delnice i komunikanti i gleda. A inače, ostatak puta je ok, ali nije plan. Evo, ja sam samo 3 km preći. Toliko god je 0,1, ne osjeća se. Tako da, ovo je posla. Evo me. 10 km. Idem u vlasnu umirajući. Sad za sad je super. Osjeća se vetar. Hoće no da me baci malo levo desno. Ali idemo kako god, nema veze. Imamo cilj. A muzika piče. Ja ubija hajs. Kasno za bolje dane. Ostaneš, vidjet ćeš kako je. Sunce moje. Šta znači sunce? Evo me. Landsbro. 27 minuta. Mada sam stajao da nameštam kameru. A da, vidjet ćemo. Uglavnom, uživanje. I to besplatno.
nema nikoga, bukvalno nema nikoga. Nedelja. Negdje sredinom marta, ne znam koje. 17. mart. Kasni nam proleće. Trebali bi bar 10 da imamo. 10 do 15. Ali to je što je. Budi zadovoljan sa tim što, im, što se nudi. Nije ni ovo loše. Ali približava se. Imam još dve nedelje do Norveške, ako bude. Ovo su pripreme za 420. Samo se nadam da ne bude kiše. A sve ostalo, i nula, i jedan, i malo vetra, sve može. Samo kišu ne bi volio da ima. Jer ako bude kiša, nema ni vrsti. Ali slobodan sam celu nedelju, tako da mogu da tempiram vreme. Ajde, vidimo se posle opet. Do Serša 10, a do skretanja 4. To je taj magistralni put. 80 km se vozi ovde. Zato da vam njega da izbegnem skroz, koliko se može. Kad bi išao monte bajko, gravelom, uopšte ne bi morao ovdje. Ali u 5 sati ujutru, ne ide mi se ni u šumu. Ali vidjet ćemo, 50 minuta do ovdje. Dolazim do skretanja. Znači, preživeš. To je to. To je to. I nadamo se dolazimo u sigurnu zonu ovdje. Znači, 4 km parka treba čovjek da ima. Nikad se ne zna kad se na bicikli možeš i ovdje. Na sigurno put na 100 metri. Ali ajde. Još leze, još je leze jezik.
vidite ljudi, ne znam da se vide talasi, ali vetar, wow. Varljivo sunce. Varljivo sunce. Gledajte, 1890. godine se građena crkva. Predivno izgleda. Jedan kilometar do pumpe. Toliko neću. Sat i 15 minuta sa slikanjem, sa snimanjem. Znači nekih sat i 10 minuta do posla. Dobro, dobro je. Može, znači 40 km može. I sad idemo nazad. Sad idemo nazad. Prema kući. Do kuće. 30 do posla. Sve je okej. Jedino što ne valja je što je to rano. U 4 ujutru. 5. Znači u 4:30 da krene. U 5:30. 4:15 bi morao da krene ujutru. Što je rano. Ljudi, ne znam ti kako vete sad u... Ne može voda osjetiti. Piše da je 4 metra u sekundi, a naliti vetra su 10 metra u sekundi. Evo, ja već 40 km sam prešao još. Nekih 25 km. Ali sam... Ma, celo vreme vetra, ali zadnjih 15 km je baš vetra. I to pravo u mene. Nadam se sad da se skrene. Vrat se sa bočne strane. Ovo je bilo pravo ulice. Znači, ne gine peka. Mora da sam pijem kaj. Ovo se mora na ovište. Predivno jezero. Crkva je na potu. Jesne farma. Mora da se posvežem kapom i pijem banane i peti. 20 kg. Nije strašno, nije kapom.
dve godine ovdje. Ali, kad je u pitanju jezero, voda, sto puta u toku dana na svaku. Nikad nije dok sam da. Jer baš je uzmano. Jedino što je padno. Za posle sati 42 minuta. Da sam odmarao nešto, nisam odmarao. Jedino što sam radio je da sam sa kamerom htio malo da slikam i da to dešavanje da pravim. Uspio sam da sad, kako će da bude u vezi posla, vidjet ćemo kad dođe. Mora da bude lepo vreme. Nije sa vetrom baš prijetno. 30 km stoji. Ima nekih uspona. Ništa strašno. I bit će zanimljivo. Volio bih da stvarno da u ovom letnom periodu negde do augusta, septembra što više iskoristim i da vozim biciklu. A eto, to je, postoji dobro mogućnost da i do posla da vozi. Bilo bi lepo. Ništa, idem da popim kafu, jednu bananu, pa nastavim dalje. Stao sam samo ne više od 3 minuta. Dakle, toliko vetar duva pored vode. Sledeni mi se prsti. Kafu sam pio kao sok. Kad sam želio u cug. Stao da se zagrejem kao, ali samo sam se smrcao. Nije bio pametan ovaj stop. Varljivo sunce. Puno je vetar. Čak i manje na biciklu, sećam koliko sam me sad osjetio. Kad sam seo. Ali sad mi je duo barulice. Ništa, idemo kući. Bilo je onako. Mislim da je bilo okej. Okay. Ano, sveća se. Bukvalno samo fali sneg. Jer vetar, hladan vazduh. Jedino što je dobro je to je sunce. Ali opet je okej. Okay.
bit će 66 km, mislim, na kraju. Super, ovo ide, super. Spreman sam. To je to. 67 km od ovdje. Znači, do kuće bit će 68,5 km. Okej, ovo je bilo okej. Sa ovim vetrom i sa svim, super je ovo. Zaslužio sam pizzu. Samo mi nervirala kamera. Gore, dole. Evo, tu sam. Idemo na jednu kebab pizzu. I šiklet. Ovo je zasluženo. I dalje je samo plus jedan. Veter i dalje. Prste na nogama. Polako osjećam da vam brzo. Ali pa se 70 km na subjektivni osjećaj minus 3. Znači minus 3 na 70 km. 2 sata i 48 minuta do sata. Znači još 2 minuta, 2 sata i 40 minuta na biciklu. Znači nije čudo za prste. Ali ne strašno. Bukvalno tako sad ih osjećam pri kraju. Bilo je malo opasno na kad sam stavao kafu da popijem. Prste na rukama. Oni rukavice da nisu pomogli. Trebalo je bukvalno ti 10 km da vozim i da vadim rukama da je rukama bio postupiti. Ali to je to. Jednostavno čovjek mora da se navikava. 20 stepeni, 30 stepeni u Švedskoj. Nema. Ima. A to je bukvalno neki mjesec dana klima sreći. Uglavnom ti je 15 stepeni. Ako navikneš telo na ovu temperaturu, na nula, a osjećaj subjektivni je minus 3, znači kad budeš na plus 5, plus 10, ekstra, onda ne mrzim. Što ja lako uspevam. Ovo ranije nisam mogao, ali od godine do godine sve sam bolji sa vima. To je to. 68 km, evo me to sam išao kuće. Vidimo se drugi put na nekoj drugoj vožnji. I evo ga, najbolji deo dana. Jedna šikli pizza i jedna kebab pizza. To je kad ciklate 70 km. Sofi, šta kažeš ti srce? Jel, da pojedemo pizzu? Evo i Sofi je isto vozila biciklu ceo dan ovdje trajek. Vidite, ovako ona vozi biciklu, vidite kako radi na danas. I tako ona danas je radila 20 km. A ovo su i drugari koji su mi pomogli da vozi 20 km u ekipu. Eto, to je to za danas. Ćao, čao! Evo ovako završavamo dan. Uz jedno pivo, Marija Star, pizza, a na televizoru, Manchester United. Efe i kuk. Neko će danas biti taj 9000 navijača došlo je da vodi Liverpool na ovom meču, tako su pravila FA-a mnogo više nego u prvenstvu, taj derbi u prvenstvu bit će za 3 nedelje, tako da bit će tako? Vredilo je. Vredilo je 70 km kako god, eto vidite kako se završava dan. Uz pizzu, uz Manchester, uz pivo. To je to. Bilo je hladno. Ali podnošljivo. Sad na kraju vidim da je to bilo podnošljivo.